Evo idemo malo ringi špilu, op, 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 op. Kaže da je dobro da svako otvaraju čakre po tibetancima. Opa. Dobar dan, moje ime je Milan Stanić. Evo me ponovo sa vama. U ovom videu želim da pričam o temi zašto ljudi odugovlače. Znači zašto odugovlače i kako to da rešimo. Naime, dobio sam veliki broj mailova i pitanja u smislu kada nešto, kako da izbjegnu ljudi odugovlačenje, da im je to jedan od problema itd. Inače, da znate, odugovlačenje je jedan od oblika straha. Znači, straha od neuspeha nešto da uradite, jer ne znate kako će to da ispadne i onda imate problem, otprilike, dobro, ajde, odugovlačim. Znate li da, recimo, veliki broj ljudi ne uđe sa vama u posao zato što misli o sebi da je izuzetno dobar biznismen. Sa šta se dešava? Ako bi on ušao sa vama u posao i desi se da ne uspe, on bi srušio svoj lični mit o tome da je on dobar biznismen. Tako da nemojte da se čudite ako baš svako neće da uđe sa vama u posao. E sada, znači, tema kako da se rešimo odugovlačenja. Znači, kako ono znamo, znamo šta treba da radimo, ali ne radimo. Recite mi, da li vam se ikada desilo da, ono, treba da snimite možda video, ali ni te svetlo ne valja, te nikako nemam dobru lokaciju, te nemam dobru pot, ajde sutra ću. Da li vam se ikada desilo, treba da napišete možda neki blog post, ili treba da pozovete nekog čoveka, ne bili se videli sa njim na sastanku, ja, možda je suviše vrućina, možda je suviše, ne znam, pada kiša i tako dalje. E vidite, to sve spada u odugovlačenje. E sad, kako to možete da rešite? Postoji jedna veoma laka metoda koju ću sada da podelim sa vama i koju sam dobio, da kažem, naučio od mog finansijskog mentora. Naime, moj finansijski mentor je bio čovjek koji je napravio veliki finansijski uspeh, znači malo je, da kažemo, stariji od mene, ali je multimilioner i to je napravio u ovim uslovima, znači ovde u Srbiji je bio multimilioner. Ono što ja znam, on je bio, imao je nekretninu u vrednosti od preko 20 miliona evra, to su one nekretnine za koje ja znam. Pretpostavljam da ne znam za sve i to je bilo vrednost nekto oko 20 miliona evra. I kažem, bio, zato što jednostavno čovjek više nije među nama. Jednostavno, nesrećnim slučajem udavio se u restoranu i to je nešto što je na mene ostavilo izuzetno negativan uticaj, zato što kroz samo to mentorstvo smo postali izuzetno dobri prijatelji i on mi je bio, da kažem, i otac, i brat, i mentor. Tako da, izuzetno mi je žao što se to desilo i još uvijek osjećam emociju kada pričam o tome. Pored puno dobrih stvari koje sam naučio od njega, jedno od njih jeste kako da se rešimo odugovlačenja. Kako je to moguće rešiti? Vrlo jednostavno. Znači, on je to meni rekao, kaže, Milane, kada hoćeš da se rešiš odugovlačenja, napravi ugovor sa samim sobom. Ja sam pitao što to znači. Kaže ovako šta ja radim. Kada znam da treba nešto da uradim, ja napravim, bukvalno potpišem ugovor sa samim sobom i ukoliko, znači stavim određen datum do kad to treba da bude izvedeno. Znači stavite određen datum do kad treba to da uradite. Znači sad hoćete da snimite video, sad hoćete da počnete blog, sad hoćete da pozovete bilo šta, seminar, bilo šta, stavite u datum, stavite u kalendar. Tog i tog datuma radim to i to. E sad, kako napišete koji je datum, tada napravite ugovor sa samim sobom, a to znači da ukoliko ne ispoštujete to, vi ćete da platite određenu sumu novca u dobrotvorne svrhe, ili možete da date suprugi, supruzi, možete da date se bratu, sestri itd. U svakom slučaju, treba određenu sumu novca ukoliko ne ispunite, znači to su penali. Ja ću do tada i tada da uradim to i to, ukoliko ne uradim, platit ću određene penale. Moj mentor je radio, znači, kaže, kada nešto ne uradim, kada zakažem nešto, ukoliko ne uradim, moj knjigovođa ima ugovor sa mnom i ovlašćenje, znači, da uzme 1000 evra i da da u dobrotvorne svrhe.
Ta suma novca, naravno, za mene, za vas, ne treba da bude 1000 evra, to je svako prema svojim mogućnostima, ali ne treba da bude ni 20 dinara. Pa onda kaže, najbolje ću ja dam 20 dinara nego da se smaram sad da zovem ovoga, ili kao, gde sad snimam video, brate, stavit ću 20 dinara, tamo neka ide. E, ne treba to tako. Naime, znači šta treba da uradite? Napravite ugovor i stavite 100, 200 evra, znači nešto što će po znacima navoda da vas zaboli. Stavite kod vaše supruge, kod vaše sestre, brate i tako dalje i kažete mu, pazi vam, ako do tog i tog datuma to ne uradim, sa tim novcem radi što hoćeš. Najbolje da date u dobrotvorne svrhe, jer to je onda dobro energetski, znači kad dajete jednu određenu sumu, ili, recimo, ako date supruzi, ona s tim može da uradi šta hoće, i posle vi ne možete da kažete, ali znaš onih 100 ili 200 evra što sam ti ja dao, sećaš se onda kad nisi, to ti je... Ne. Tih 100-200 evra nema. To su penali zato što niste uradili određen posao. Vidite, jedan od najvećih problema, znači kada ljudi rade od kuće, jeste taj što se prema ovom poslu ne ophode dovoljno ozbiljno. Jedan od najvećih izazova jeste kako da nateram sebe da radim ono što treba da radim, a nemam šefa na glavu. Znači, ja sam svoj šef. I sad, kako ja to sad... Kako ja sebe da nateram to? Mama! Sad ćemo sa njim da prođemo. Znači, kako ja sad sebe da nateram na to? Upravo tako što ću biti odgovoran. Pazite, ovo je moj biznis. Meni se možda sad nije snimao ovaj video, ali sam ja rekao, sad idem da snimim video. Zašto? I onda mi je taman naišla tema, čekaj odugovlačenje. Nema odugovlačenja. Sad evo, sunce zašlo, možda još nije dovoljno dobro, ne znam kako, mislim da me dobro vidite, uskoro će da zađe svetlost, neće biti dovoljno dobro, ali to nije izazov. Ja sam mogu kažem, dobro, ja mogu sutra. Znači, morate, na koga ćete da računate ako ne na sebe? Znači, morate da imate metodologiju, jer vidite, snaga volje nije dovoljno jaka. Snaga volje nije jaka, sad ću vam dati i, da kažemo, argument da vidite zašto, da govorim nešto čemu što je tačno. Čuli ste za novogodišnju rezoluciju. Znači, novogodišnja rezolucija, svako, da kažem, skoro svaki čovjek, 90% stanovništva, donese odluku za novu godinu, će da uradi nešto u toku sledećeg godine. Da li znate do kog datuma je 95% ljudi već pogazilo tu rezoluciju? Veruju li ne, ispitivanja pokazuju do 15. januara. Zavisi, znači dogovori, odlučimo nešto, ove godine kidam, ove godine ću uradim to, uradit ću to, smršat ću i tako dalje. Generalno, da li vam se ikada desilo da ste napravili neku odluku i da ste već posle 10-15 dana odustali od toga? E, vidite. Upravo zbog toga morate da napravite ugovor sa samim sobom. Šta će biti, šta će se desiti ukoliko ja ne uradim to i to? Koliko će to da me košta? Pazite, da ste u firmi, imate određen rok koji treba nešto da uradite, vi ne uradite. Platili bi penale. Ja sam imao građansku firmu. Kada god ne uradim nešto na vreme, ja plaćam dnevno penale. Verujte mi, to je najbolji lek da uradite ono što treba u roku i kada treba da uradite. Tada postanete odjednom kreativni, kako da dođete do određenih resursa, kako to da završite i tako dalje. Evo sad, znači ja sam sebi danas ide video, zašto? Zato što imam challenge, svaki dan video. Znači nema danas da nisam, imao bi problem sutra i tako dalje. Izlazim i snimam video. Ima puno sad dece ovde, možda čujete nešto. Ne mogu da izaberem dovoljno dobru pozadinu. Nadam se da malo odmarate oči u ovom zelenilu. Nema izgovora. No weakness, only power. Nema izgovora. Dakle, ugovor sa samim sobom i verujte mi, ako iskoristite ovo samo u 10% slučajeva onoga što treba da radite, verujte mi, bit ćete impresionirani rezultatima. Nadam se da vam je ovo pomoglo, a verujte mi, ako ga odradite, imat ćete fantastične rezultate, a ono što kažem na kraju svakog videa jeste, a to je, izađite među ljude, živite sa empatijom, emitujte ljubav, učinite ovaj svet bolje mesto, počevši od kada? Od danas. Vidimo se.